ali čini mi se da nema ovoga Kosova, ne znamo čemu bi mi onda pričali. I svi smo upali u tu zamku, pričamo o Kosovu, a potpuno je sve u ovoj zemlji obesmišljeno. Nikakvih institucija nema. Ja sam rođen na Pešteru među muslimanima. Ima još tamo 10 ljudi u mom selu. Imam 3 hektara livade, tamo nečije ovce pasu, 1-2 hiljade. Ja pitam čije su ovce? Pa čije su ovce, toga je livada. I sad mi se pitamo šta to mi ima da vratimo kad nije naše? Kako da vratimo? Jel treba ponovo da idemo na mostove i da pjevamo po mostovima i da igramo? To izgleda. Ja imam 2 dece, jedno u Dubaju, 12 godina živi i kaže, Ćale, gde da se vratim? A sin čeka da dođe u Rusi preko Dunava i kaže, ide da oslobađa Kosovo i Republiku Srpsku. Ali ne ispitam vam ga ja, nego ulica tamo. Mi nemamo ni školstvo, ni zdravstvo, ni ništa. Pa ja gledam svršene studente, oni ne znaju ko je Radoje Domanović. Nek pročitaju samo vođu. Biće im sve jasno. Ona i na kraju je otišao, svi su se polomili i pita, pa zar vi ljudi ne vidite da sam ja slep? E tako će biti i sa Srbijom. Od 6,5 miliona otprilike, ja sam bio neki dan na Zlatiboru, u Užicu živim. Nisam 10 godina bio. Ja gledam one solitere i one zgrade. Popio sam u džubu, tamo u boksu, u hotelu, gore. Produžen je espresso 90 dinara. Kad sam sišao dolje, 465 dinara. U ovoj državi ima jedno 500 hiljada ili 50 do 100.000 od 800.000 Srpske napredne stranke koji su milijarderi ozbiljni ili milioneri. Oni dođu ujutru u 7 sati na Zlatibor, u 10 popiju kafu, malo se zezaju tamo i vrate se. Ja ne mogu da se uključim automobilom na Zlatiborski put, više i ne idem. Dobro smo ga čuli i čuli smo ono što je rekao, a sada ćemo ga i videti, sada ćete ga i vi videti. Među nama je Vladimir Đokić. Kako smo rekli, 75-godišnji penzioner. Izvolite. 74 godine. 74, izvinite. 74, da. Dobar dan i hvala vam što ste mi došli. Još 6 meseci pa punih 75. Svaka vama čast. Super se držite. Kako ste? Jeste dobro? Pa nije loše. Malo me drži to što, evo ovo što sam govorio, ja sam rođen na Zlataru. A to je između Nove Varoše i Sjenice, zove se Pešter ili tako dalje. Imam roditeljsku kuću od mojih roditelja, staru koju sam ja opremio i imam svoj odmor. I onda pobegnem iz one gužve i tamo živim. Da. Jeste li vi očekivali kada ste se uključili u Utisak nedelje, kada ste ispričali sve ovo što ste ispričali, da će to imati takav odjek, da će to ljudi toliko čuti i prepričavati? Pa nisam očekivao, mislim, slučajno sam pokušavao sam ranije da se uključim i sad nekim pukim slučajem dobio sam jednu gospođu i rekao sam kako se zove mi broj i pitao da li mogu ja da se uključim sada posle ovih utisaka. Kaže, zvaću vas ja, može. Naravno, posle 4-5 ovih ljudi koji su govorili, ona mi se javila i ja sam pričao. A što vam je to bilo važno? Recite mi. Pa znate šta, ja sad, kratka emisija kad bi ja vama pričao od mog rođenja, šta sam prošao i tako dalje. Pa ja imam običaj da kažem sa mojim drugarima kad pričam i sa nekim kad počeo da mi pričaju bajke, a posebno i sa televizije, ja kažem ja sam mnogo careva zapamtio, odnosno tako ja zovem to malo prenosno značenju Broza, pa Miloševića. Ja sam bio 68-aš. Studirao sam 68. godine, sam bio na demonstracijama. Jel nam treba sada 68-aša? Molim? Jel nam treba sada 68-aša? Samo da vam kažem ovaj detalj. Sam studirao u Kragujevcu, mi smo podržali studente iz Beograda. Išli smo ulicama, dosta nas je bilo, a sad Kragujevski univerzitet, vidim da je ispred Beogradskog. A Beogradski je i Kragujevački je negde tamo 506. mesto. I kad smo išli, policija nas je pratila i naravno bilo je te, ja ih zovem, UDBA je to bila, šta je bilo, nije bilo za vreme Broza. I sad neki policajci izvuču pendrek da nas biju. Oni ljudi u civilu,
odmah ga uhvate i kaže, nemoj da dira studente. A kad sam prije godine gledao ono pred Skupštinom, kad su bile neke demonstracije i kad gledam da ljudi sede na klupi i nailazi 10 ljudi sa pendrecima, je bio ono da se plače. Ja ne mogu da gledam to i da kažem da je to demokratska zemlja. To su nečija deca. Normalno. I tako verujem da misli svaki normalan čovjek. A kada vi pogledate, vidim da ste od uvek pratili i da vas je od uvek zanimalo. Kada pogledate ovo naše društvo danas, šta vidite? Šta da ima, vidim. Gledam automobile. Užice je, na primjer, jedan od najzagađenijih gradova u Srbiji. I Beograde i to. I kad izađem, pa ja sam rekao i ovo, ne mogu da se uključim na Zlatiborski put petkom kad krenem za vikend na Zlatar. I jedva se uključim, a posle Zlatibora do Zlatara nema, nije problem nikako. Gledam to da na svakom mjestu, mene je potpuno, sad kad je vaš vozač, kad ste se javljali ove vaše devojke odavde, koje to osoblje to, i kad se jave i kad vozač dođe pred zgradu gdje sam ja sad kod kumova i kaže, kod kumova i kaže, ja sam ovdje, nemojte žuriti, čekam vas. To je za mene bilo iznenađenje. Svaka normalna stvar koja se desi u nekoj instituciji, mada joj kažem institucije ne postoje, da li je u opštini, da li je u pošti, da li je u domu zdravlja, da li je u bolnicu. Normalna stvar, mene kad prinese neko, ja imam dva veštačka kolena, endoproteze. Bavio sam se sportom, pa sam na Banjici operisao i levo i desno koleno. Šta kažete, normalna stvar je iznenađenje? I prinese mi čovjek ispred pošte, čeka mi i mi kaže stolicu, kaže stari, sedi ovdje da sačekaš. Ja ga ovako gledam, ne mogu da verujem. Ja priđem na šalter, tamo onaj dolazi i gura me sa onog šaltera. Kažem, šta je čovječ? Pa kaže, pusti me, ću ja. Prosto je nevjerovatno. Ja sam slušao, na primjer, izvinite, kažete što... Ne, ba, mnogo bih vas toga pitala, ali meni, znate šta mi je najzanimljivije bilo? Najzanimljivije mi je ovdje bilo kad ste opisali vaša dva sina. Ne, imam čerku i sina. A imate čerku i sina? Da, čerka mi je, ona radi u Dubaju. Aha, znači čerka je u Dubaju? Da. A gde vam sin živi? A sin mi živi u Užicu. I on je naravno kod tate i mame, kod mene i majke. On je dobar, malo je razmažen zato što je u mojoj porodici prvo muško dijete i tako. I sad meni sin kaže, Čale, idem ja da se obučim malo, da baratam sa oružjem i ovo kako će biti i ovo, ono, ja kažem njemu, pa ti si preveden u rezervni sastav, napunio si 32 godine, prošle godine. Ako budeš trebao da ideš tamo gdje ti misliš i čekaš da dođu ovi preko Dunava i da idete da oslobađate Kosovo i Republiku Srpsku, pa zvaćete oni tamo u neki rov u 10-15 dana da te obuče kako ćete, pa ćete onda tamo terati. Ali nemoj to, sine, tako gledati. Nije to to. Ako vidiš ti ono šta se događa tamo, ali ti ne gledaš to, nisi gledao, nego ti je neko rekao da je, na primjer, Ukrajina napravila Rusiju i tako dalje. Ja nikad nisam bio u politici, nije me to interesovalo. Zvale su me mnoge stranke. Ja sam rekao, ne treba to meni. Slušao sam jedan intervju ovoga gospodina, bivšeg predsjednika Vrhovnog suda. Dobro. Zoran, kako se peše zvaš? Jesenas Imus, kad je na ulici ovdje, negdje u Beogradu, u parku. I onda ga pita ova reporterka, Ivošević. Gospodine Ivoševiću, šta mislite o ovoj politici? A on je samo pitao nju ovako. Znate šta? Znate li vi koji je najstariji zanat na svijetu? Kaže, znam. Politika je drugi najstariji zanat na svijetu. Je li sve rekao? Tu može svak sa svakim, s kim god hoćeš, samo koliko ko plati. Hvala vam, doviđenja. Sve je rekao. Znate šta, deluje mi da je smešno šta god da vas pitam, pored ovih rečenica koje... Ja po prirodi volim humor i
imam prijatelja koji su... Ali vas podržavaju vaši prijatelji sada ili vam kažu više pa nisi baš morao, pa mogao bi malo i da budeš tiši? Znate kako, mi smo već skoro, malo pre ste me pitali šta mislite sada i ovo, nema više prijatelja, sve se rasvrlo. Mi smo podeljeni, potpuno. Na koji način? Podela, Srbija, porodica. Ja idem kod prijatelja. Imaju ona jedno u jednoj sobi, drugo u drugoj, treće u trećoj. I svak gleda svoju televiziju. Ona ima, gleda i on sve što ima da vidi, on vidi na Happy i na Pinku, na primjer. I to je njegovo. A ja, na primjer, šta ja gledam, uključim pa gledam film, jer naravno gledam N1 i Novu Vest kad su vesti i tako dalje. Ima drugih lepih emisija i to, jer ja imam SBB, a imam i onaj drugi antenu, plus gledam sport. Vidite, vi imate tu privilegiju da možete da gledate sve. A verovatno jedino to je ispravno, gledati sve. Ja imam u selu digitalnu televiziju, ali gledam samo Novi Pazar, uhvatim kad uveče oni daju Al Jazeera vesti. I neki film na B92 ili tako. A ono drugo sve znam. Sve je blagostanje, nema nikakvih problema. Mene ako nemam novca... Sve znate na pamet, ne morate ni da ponavljate. Hvala vam puno što ste nam došli. Stvarno, bilo mi je zadovoljstvo, a mislim da je ovako i privilegija čuti. I meni je, ja sam se samo pitao, što bi rekao onaj jedan u onoj seriji Celogorija, baba se češlja pa kaže banda, a što sam ja toliko interesantan? Možda ste interesantni zato što govorite i zato što ste slobodni. Pa me to kako. Ostao je taj duh 60 osmaša. Ja sam slobodan, uvijek bio. Jel' tako? Eto, eto zato ste interesantni. Hvala vam što ste nas zvali. Hvala puno što ste bili među nama. I ja ću vas samo zamoliti, samo malo sačekajte, samo da ja najavim ovo pa ćemo da vas izvedemo. Tu su moje kolege. Sve je veći broj dece koje su obolele. Ili da vas pozdravim. Doviđenja. Hvala, sve najbolje. Najbolje tako. Hvala puno našem gostu. Dakle, čuli ste već da je sve veći broj obolele dece od malih boginja u našoj zemlji. Prvi slučaj je registrovan i u Beogradu. I sve to je navelo domove zdravlja da počnu takozvanu reviziju kartona, kako bi se zaključilo koliko dece nije primilo MMR vakcinu. Budući da je ona obavezna da se nalazi u kartonu za imunizaciju, pedijatri sada telefonom pozivaju roditelje koji su prvu dozu preskočili ili je prolongirali kako bi zakazali termin za vakcinaciju. Najviše zaraženih od malih boginja trenutno je u Smederevu, gde su sa simptomima bolesti registrovane čak 32 osobe. Dvoje ljudi obolelo je u Novom Sadu i Beogradu, a najmlađi pacijent ima svega 4 meseca. Lekari upozoravaju da je MMR vakcina jedina efikasna preventivna mera koja dovodi do stvaranja dugotrajnog imuniteta. Ja moj deci ne bi dala. Apsolutno nemam poverenja u farmaciju. Ne smemo da se igramo sa decom. Kao i straha nešto, ne znam, kao da usporava razvoj i tako dalje. Moja žena smo biolozi, tako da upoznati smo s tim i znali smo da treba. I ja sam svoju decu i unuke, šta god kaže lekar, vi to morate da uradite. Što se tiče vakcina, generalno konsultovali smo se sa lekarima, sa njenim pedijatrom i prosto pratimo sve što nam ta žena kaže, verujemo im i to je to. Male boginje su jedne od najzaraznijih virusnih infekcija. Prvi simptomi su povišena temperatura, curenje nosa i crvenilo očiju, a nakon par dana i pojava ospi. Lekari upozoravaju da su komplikacije ove bolesti veoma teške i da čak jedan od 1000 obolelih dobije upalu mozga sa trajnim posledicama. Mi smo u epidemiji malih boginja u Srbiji. To je sramota za 21. vek, ta bolest je trebalo da nestane, da je uopšte ne bude. Rezultat je dezinformacija koje uporno šalju protivnici vakcinacije, uglavnom nerazumni ljudi koji čine ogromnu štetu. Prema kartonu imunizacije, detetu se prva doza MMR vakcine daje sa 15 meseci, a druga pred polazak u školu. Međutim, uzimajući u obzir da je epidemija malih boginja u toku, iz Instituta Batut prosledili su instrukcije svim domovima zdravlja da provere zdravstvene kartone kako bi se ustanovilo koliko dece nije vakcinisano i zbog čega.
obaveza je zdravstvenih radnika da provere ko je vakcinisan, ko nije, da kontaktiraju roditelje, jer to je obavezna vakcinacija. Obaveza je lekara, pedijatra, ako roditelj nije doveo dete na vakcinaciju, da ga prijavi sanitarnoj inspekciji, ide prekršajni postupak i kazna. Mogli bi se možda uključiti i ova silna udruženja kojih ima, da ja sad nikog ne prozivam, ali da svi zajedno doprinesemo da se nekako ohrabre roditelji, da se vrati poverenje koje je poljuljano. Zbog svega što se dešava u državi, onda naravno vi gubite poverenje u sve institucije. A mislim da ovo može da bude veliki problem iz ugla nekog ko radi u zdravstvu. Podsetimo, u Srbiji je tokom epidemije malih boginja 2017. godine obolelo više od 5000 ljudi, od kojih je čak 93% bilo nevakcinisano. Težu kliničku sliku imala je 1/3 obolelih, a lekari strahuju da bi taj scenarijo mogao da se ponovi i ove godine, jer je obuhvat vakcinisane dece najmanji u poslednjih 20 godina. Anita Ikanović, Televizija Nova. Jučerašnja vest o nasilnoj smrti dvogodišnje devojčice koja je preminula od posledica teških telesnih povreda koje je naneo očuh, se dan kasnije pretvorila u statistički podatak, baš kao i svi prethodni slučajevi. U porodičnom nasilju u našoj zemlji od početka godine stradalo je 7 žena i devojčica o kojoj sam sada govorila, dakle 8 smrti za 8 nedelja. Je li femicid u Srbiji dostigao kritičnu tačku? Na to nas upozoravaju brojne organizacije, na to upozoravaju brojni pojedinci. Međutim, deluje nam da država ostaje nema. Da li postoji odgovor na ovaj tragičan bilans? Šta bi nadležni morali, a šta mi kao pojedinci možemo da uradimo da se stvari promene, da se ugrožene žene i deca zaštite? O tome večeras razgovaram sa Tanjom Ignjatović iz Autonomnog ženskog centra i sa Slavicom Radovanović iz Centra za zlostavljanu i nestalu decu. Ona je inače i poslanica Narodne stranke u Skupštini Srbije i sa nama je putem video veze. Dobro vam veče, gospođo Radovanović. Hvala mnogo što ste ovde. Dobro veče i vama, gospođo Ignjatović. Hvala najlepše. I sad, Tanja, ako mogu vas da pitam, zato što rekla bih da je ovde, da krenemo o ovom konkretnom slučaju, ta činjenica da je porodica bila u sistemu socijalne zaštite, da je bila u evidenciji, kako smo posle čuli, po raznim osnovama, je li to činjenica koja bi negde najviše trebala da nas upozori na to koliko smo kao društvo, u smislu institucija, zakazali? Apsolutno. Dakle, činjenica da su oni od 2016. kako piše u medijima, dakle, porodice na evidenciji po radnim osnovama i saopštenje Centra za socijalni rad da su oni kontinuirano pratili tu porodicu i preduzeli sve što je u njihove nadležnosti, dosta nas zabrinjava, imajući u vidu da je s druge strane Ministarstvo unutrašnjih poslova izašlo sa saopštenjem ili sa informacijom trebala je majka da prijavi. Dakle, mi često čujemo to ponavljanje da žene treba da prijave kada trpe nasilje u porodici ili kad su njihova deca svedoci toga nasilja ili kad su i sami žrtve nasilja. Ja bih zapravo šta znači? Da nam malo to objasnite. Zato što sada kada policija kaže trebala je majka da prijavi, to će neko reći pa eto, trebala je majka da prijavi. Ako postoji nadzor Centra za socijalni rad, ako postoji majka koja je sama verovatno bila žrtva tog istog čoveka, dakle, koliko je tu važno to što ona jeste prijavila ili nije prijavila ili koliko je važno što Centar za socijalni rad nešto jeste ili nije uradio? Mnogo je važno. Dakle, samo da kažem vezano za ovu majku. Prvo, dakle, nedopustiva su bile jučerašnje medijski naslovi, dakle, roditelji monstruozni ubici. Ta majka nije ubila to dete. To dete je ubio njen očuh, dakle, muškarac, odnosno tu kao dok dete nije ubilo. Znači, ta majka je, kad sam posle pogledala, ima 23 godine i troje dece. Njeno najstarije dete ima 7 godina. Ta žena je, dakle, rodila prvo dete kad je bila devojčica, 15 godina. Dakle, sada mi očekujemo devojčicu 15 godina da bude roditelj, da ima roditeljske veštine. Dakle, ona je od tog trenutka morala da ima podršku sistema. To ne mora nužno da bude Centar za socijalni rad kao pružalac te podrške, ali jeste organ starateljstva koji mora da prati to što su rekli da su radili kontinuirano praćenje. To znači da dolaze na teren u porodicu, da angažuju službe koje će sa tom majkom raditi, obilaziti, kontrolisati,
podržavati. Ta žena je takođe bila žrtva nasilja u prvom braku, dakle, od muža koga je napustila. Ta žena je, dakle, našla partnera koji je, po onome što piše, ozbiljan nasilnik zato što je, ima jedna epizoda o tom njegovom sadističkom odnosu prema životinjama, što je zapravo ono nasilje u koje žene, dakle, ne mora ništa da uradi, ne mora ni da je udari, ali kad je preti, ona može da se smrdne. Dakle, celo okruženje izgleda znalo da se tu nešto dešavalo. Dakle, sad je centralno pitanje. Da je ta žena pozvala policiju, šta žena može da zna o tome šta će policija da uradi? Dakle, naravno, policiji stoji na raspolaganju određene mere, hitne mere. Ali te, dakle, tako uplašene žene, tako žene koje zapravo su, nemaju dovoljno informacije, nemaju dovoljno obrazovanja, ne znamo da li rade, ne znamo kakvu podršku imaju, ne moraju da imaju informaciju da će policija kad izađe na teren doista da uradi nešto što bitno menja njihovu poziciju i što ih štiti. Ne moraju da imaju informaciju da će ta zaštita da traje. Možda će ga privesti, pa kad se vrati, njoj će biti gore. Ko zna čime preti. Možda će da ga i pritvore mesec dana ili duže, ali kad se vrati, možda će je ubiti. I tako dalje. Znači, ona je mogla da prijavi, ali zapravo da li ona stvarno znala koja vrsta bezbednosti je na strani da nju štiti. S druge strane, da prijavi Centru za socijalni rad. Jedna od najvećih strepnji žene koje su žrtve nasilja, kojima i nasilnici prete, jeste da će im Centar za socijalni rad, odnosno te službe, oduzeti decu. I taj strah je realan, da neće dobiti podršku da se nasilnik udalji, a da ona može da ostane sa decom. Druga stvar, koja je ozbiljno pitanje i ovde, ne znam koliko bilo prisutno, to je egzistencijalni strah. Dakle, šta ona radi kada ode možda, partner koji doprinosi u smislu finansijskom i da izdržava, a ako ona nije zaposlena, ako nije završila školu, ako ne može da radi, ako ima troje dece koje mora da hrani, znači, to je puno složena situacija da bi sistem morao da ima mnogo bolji odgovor. Hajde da uključimo samo i gospođu Radovanović u ovaj razgovor. Jezivo je, Slavice, i o čemu pričamo danas. Da. Pričamo nakon smrti deteta koje praktično nije ni zakoračilo u život i javnost je zgrožena. Međutim, javnost je zgrožena već godinama i mi godinama pričamo o ubijenim ženama, o ženama koje su stradale najčešće od ruke svojih supružnika. Godinama pričamo o tome kako centri za socijalni rad ne rade dovoljno dobro svoj posao. Godinama imamo utisak da slušamo muk države kada se dese ovakvi pojedinačni slučajevi. O čemu se radi tu po vašem mišljenju? Ja bih samo prvo podsjetila i vas i sve naše građane da Zakon o sprečavanju nasilja u porodici je propisao da svi građani Srbije koji imaju bilo kakvo saznanje da se u nekom porodici događa nasilje u porodici su u obavezi i dužni su da prijave nasilje u porodici. Nažalost, mi nemamo tu svest kao društvo i nemamo tu svest kao građani i svi negde bežimo od toga da prijavimo zato što se to dešava kod nekog drugog, to je njihov problem, rešit će sami. A kao što je Tanja i dobro sada opisala profil nasilnika, građani se i plaše da će to nasilje preći i na njih. Mi kao prvo, kao društvo, moramo da prevaziđemo ovakve neke predrasude. Mi moramo da se aktivno uključimo u borbu protiv nasilja u porodici, jer ovo je zaista tragično da neko može toliko da bije dete od dve godine, da dete usled dobijenih batina premine. Znači, mi nikako da se osvestimo i nikako da krenemo dalje. Vrtimo se u krug već 10 godina. Od kako smo prihvatili, ako smo ratifikovali Istanbulsku konvenciju, mi smo prihvatili neke obaveze. Meni je jako drago što je Tanja sagovornik ovde zajedno sa mnom, zato što smo mnogo toga uložili i onda u nekom periodu smo stali. I to sve govori u prilog tome. A u čemu se ključnim... stalo? Da, recite nam na šta mislite. U čemu se stalo? Stalo se jednostavno jer ljudi koji su radili na tim projektima i ljudi koji su edukovani, obrazovani, imali kapacitete, imali znanja, negde su ti ljudi skrajnuti, došli su neki novi ljudi koji o tim stvarima ili su znali površno ili skoro nisu znali ništa, a u prilici su bili da odlučuju, da donose odluke i jednostavno nisu prihvatali iskustva ljudi koji su pre njih to radili i kao da smo se vratili 10 godina u nas. Kada kažete došli su novi ljudi koji ne znaju ili ne znaju dovoljno, govorite o ljudima u policiji? Govorim o ljudima u svim strukturama. Znači, 2012. godina, to zaista i Tanja može da potvrdi, umesto da idemo napred, mi idemo unazad.
Znači, govorim i u policiji, govorim i u ostalim institucijama. Ja sam kao narodna poslanica prosledila niz pitanja ministru unutrašnjih poslova vezano za odeljenje koje je za suzbijanje i prevenciju nasilja u porodici. Odgovori su, mislim, slati odgovore narodnoj poslanici koja se s time bavila 20 godina i to zna bolje nego oni, su više nego sramotni. Jedno od pitanja je bilo, počevši od načelnika tog odeljenja preko znamenice i ostalih, koliko iskustva imali u radu sa žrtvama i nasiljem u porodici, koliko su krivičnih prijava podneli. Nema odgovora. A ja znam, nisu ni jednu krivičnu prijavu podneli, pojedinci. I onda nas to dovodi potpuno u apsurd. Ko brine o porodicama i ko je taj ko će na pravi način da sagleda šta se to događa u ovom društvu i koje korake treba preduzeti. Kao narodna poslanica u Skupštini, građani su mogli da čuju, više puta sam podnosila amandmane za unapređenje postupanja čitavog sistema kada su žrtve nasilja u porodici. Tražila sam da se u novom budžetu budžetira projekata, to je da uspostavimo prihvatilište za urgentno zbrinjavanje žrtvi. Ne bih sad objašnjavala, nadam se da će biti prilike. To se razlikuje od sigurne kuće, gde bi žrtva ili neko ko posumnja da je neko žrtva došao, da se posavetuje sa stručnjacima, da se možda skloni, da se zbrine i da zajedno sa timom stručnih ljudi odlučimo šta ćemo dalje raditi kada je takva porodica ili dete u pitanje. U Skupštini su ostali nemi, a ja razočarana da nisam mogla da poverujem i da ljudi koji sede u Skupštini, čiji i rođaci sutra mogu biti žrtve nasilja u porodici, ostaju nemi, iako sam ih molila da glasamo i za amandmane i za ovako prihvatilište, govorila da je ovo vanstranačka tema, da mi moramo da pošaljemo jasnu i glasnu poruku sistemu i onima koji vrše nasilje da će sistem reagovati. Ako mi u Skupštini ne možemo da se dogovorimo i ako predsjednik države to ne vidi, a tamo su njegovi ljudi, mi nemamo čemu da pričamo. Kao narodna poslanica Narodne stranke koja je ovaj problem prepoznala i stavila ga u svoj program, ja ću se zaista boriti dokle god budem imala prilike i šanse da prevaziđem ovakve tragične događaje. Ja se, nažalost, u ovom momentu nalazim u Vršcu, a mi znamo šta se desilo u Vršcu pre par meseci. U tom kontekstu mi je jako teško sada da govorimo o ovoj temi i jako se svaki put uznemirim, ne samo kada su žene žrtve, ali i deca kada su žrtve, i to sa smrtnim posledicama. Znači, sistem i društvo moraju da se usmere svim snagama i silama da se ovakvi događaj ispreči. Ljudi zaneme, ali država ne sme da zanemi. Vratit ćemo se na trenutak ovde u studio. Vi ste, Tanja, pomenuli ste čest slučaj žene koja se plaši iz ovog ili onog razloga. Da li je to siromaštvo, da li je to strah od ponovnog nasilja kada ta osoba, čak i da je privedena, čak i da je uhapšena, bude puštena. Međutim, hoću da vas pitam nešto drugo. Koliko je naše društvo uopšte upućeno, koliko su žene upućene u to koja prava imaju? Koliko one znaju šta treba da kažu policajcu kada ga pozovu? Koliko one znaju koje su nadležnosti policije? Koliko one znaju šta je obaveza policije? Da kada policajac, na primjer, dođe i posavetuje nekoga da, eto, da se samo malo umiri, a on će samo popričati sa tim nasilnikom, da to nije dovoljno i da ona ima prava na više. Koliko naše žene to uopšte znaju? Znate kako, žene nisu jedna homogena grupa. One su jako različite, jel? Različite su i u godinama, iskustvima i obrazovanju i u svojim životnim pozicijama. Ono što sam ja videla, da žene koje su završile pravo ne umeju nekada izađu iz policije, a da nisu dobile zapisnik ili nije sačinjen zapisnik, ovoga nisu potpisale. Znači, 45 minuta su razgovarali s inspektorom, a to je otišlo u vetar. Znači, bez zapisnika, ajde, konkretno bez zapisnika, sve je beznačajno. Dakle, mnogi žene zapravo, mnogi građani ne znaju kako sistem funkcioniše. Ja znam kad mi Ali radimo... Ali tome nas ne uče. Ne uče. E, to sam htjela da vam kažem. Znači, prvo, nemate nikakvo sistemsko informisanje kroz medije, jer... Recimo, sad sam skoro razgovarala sa jednom tužiteljkom i ona je rekla RTS, javni servis, bi morao svake nedelje da obaveštava građane o nadležnostima institucijama kad je u pitanju nasilje. Žene moraju da znaju, da imaju informacije, da znaju šta radi policija, šta radi tužilaštvo, šta radi centar socijalni rad i da onda na dobar način informišu i da su onda ohrabrene da prijave. Obrazovni sistem se nama godinama opire da uvede temu rodno-zasnovanog nasilja kao tema koja zapravo treba da prevenira da se to nasilje ne dešava, a da mladi nauče i šta su konstruktivni načini komunikacije i šta su
dobri partnerski odnosi, a šta je nešto što ne treba da se trpi i kako da prepoznaju odmah na početku partnerske veze da nešto nije u redu. Znači, mi zapravo nemamo nikakav preventivni rad. Preventivni rad je toliko minimalan i ostavljen je uglavnom nevladinim organizacijama, projektima koji traju jedno vreme i posle se završe i slično. Znači, jedan sistemski preventivni rad koji je pravljen tako da zapravo ispred toga ide istraživanje, da znamo kome se obraćamo, šta su potrebe javnosti. Jer ono što je problem, nije samo da žene koje su žrtve nasilja ne znaju šta su nadležnosti institucija. Problem je da celo okruženje zna da nešto nije u redu, čak nekada zna i da ima nasilje, a da ona ne može informaciju, podršku da dobije od bilo koga, jer ni javnost ne zna šta treba raditi ili šta treba reći. I svi se plaše zato što Slavica je pominjala, plaše se nasilnika, ali se plaše i toga da zapravo kažu bilo šta što nije ispravna informacija ili često sugerišu ženama nešto što je zapravo pogrešna informacija, što ih vraća u trpljenje, ćuti, proći će, sve su žene, ti si majka, moraš zbog dece. I čitav niz onih predrasuda koji liče na prošlovekovne i onih daljih vekova, ali i dalje jako opstaju. Znači, s jedne strane, prevencija je apsolutno nedostajuća i nije sistemske prirode. S druge strane, Slavica je pominjala ovaj sistemski problem sa institucijama. Mi svaki put razgovaramo o jednom centru socijalni rad, zato što se u Zaječaru sada desilo i razgovaramo možda o jednoj voditeljki slučaja. Ja neću ulaziti ovde u to da li je voditeljka slučaja uradila sve što je trebalo da uradi, tako je kontinuirano pratila porodice. Mi ovde govorimo o tome da li su centri socijalni rad kao organ starateljstva kapacitetni, da li oni imaju resurse da se bave ovako složenim fenomenima. Pri tome, to se ne radi u tim porodicama samo nasilju. Tu imate kompleksne probleme i siromaštva i raznih bolesti i narkomanije i zavisnosti od alkohola i tako dalje. I da li centrima socijalni rad stoji na raspolaganju druge službe koje bi trebalo da pomognu porodicama? Mi, dakle, ja pratim pregovore sa Evropskom unijom i to čuveno poglavlje 23 koje je osnovna prava. I tu ima jedna sekcija koja se zove prava deteta. Od 2016. godine ono što je ova država sebi postavila kao zadatak, polovina tih zadataka nije ispunjena, a ona se odnosi na zaštitu dece od nasilja. Ona se odnosi i na centre za podršku deci, mladima i porodicama. Mi, dakle, ništa od toga nemamo, mi ništa od toga ne pravimo, ali imamo više administracije, imamo dva ministarstva, podelili smo nadležnosti, ne znamo šta ta ministarstva rade jer se ministri mijenjaju na godinu i godinu i po dana i sve vreme slušamo kako ova država nema dovoljno dece. Ja bih volela da ova država prvo zaštiti svu decu koja žive u ovoj državi. Dakle, da ona ne samo ne budu ovako tragično ubijena, nego da mogu da prežive i da mogu da se školuju i da mogu da odrastu u ozbiljni zdravi ljudi. Mnogo vam hvala na vašem gostovanju, Slavice, na vašem učešću. Mi, nažalost, nemamo više vremena. Ja sada moram da pustim reklame, ali za kraj hoću da kažem da je Udruženje Ženska solidarnost pozvalo na protestni skup u subotu u 13 časova ispred vlade Srbije. Tako da bilo bi dobro da nas bude što više u subotu u 1. Hvala vam mnogo što ste bili naše gošće. Hvala vam. Hvala najljepše na ovom gostovanju. Mi idemo kratko na reklame, a onda pitamo. Da li i grad Čačak ima svog gradonačelnika kada je reč o nelegalnoj gradnji? Oko Sokolovo izgleda stiže i u Kragujevac. Među nama smo ponovo, posle Beograda i u Čačku stižu optužbe na račun gradonačelnika za nelegalnu gradnju. Naime, opozicija optužuje gradonačelnika Miluna Todorovića da je nelegalno podigao sprat više na stambenoj zgradi koju je izgradio 2016. godine u strogom centru grada, a koju sada, posle izmene urbanističkih planova, legalizuje. Zgrada gradonačelnika Miluna Todorovića izgrađena je 2016. godine na mestu nekadašnjeg bioskopa Sutjeska. Tadašnjim urbanističkim planovima u ovom delu grada je bila i dozvoljena gradnja do 3 sprata, ali je gradonačelnikova zgrada imala i taj četvrti, pa i umjesto prozora na njima postavljen stiropor. Međutim, nakon izbora na mesto gradonačelnika, menjaju se do tadašnja pravila gradnje, pa je nedavno stigla dozvola da se prozori otvore. Prosto je zloupotrebio svoj položaj i promenio urbanistički plan. Ta promjena je izvršena, ne mogu da se setim koje godine, 2019. ili tako nešto.
i na ovom prostoru je dozvoljena gradnja sa 4 sprata. I na taj način je ta divljava gradnja je praktično legalizowana na taj način. A što možemo videti i ovih dana, jeli kada taj tavanski prostor postaje ekskluzivni stambeni prostor, gde će se jeli, obrnuti novi milioni. Zidanje gradonačelnikove zgrade bilo je sporno od samog početka i rušenje nekadašnjeg bioskopa koji je bio pod zaštitom države. Bila je dozvoljena samo rekonstrukcija ili dogradnja tog objekta. Zašto? Zato što je bivši bioskop Sutjeska, odnosno taj objekat, je nosio neku spomeničku vrednost. Dakle, ne toliko arhitektonsku koliko i spomeničku vrednost, jer je bio svedok predratne moderne u gradu Čačku, kakvih je veoma malo. Da je to tako, svedoči i postupanje tadašnjeg građevinskog inspektora, koji je danas načelnik inspekcijskih službi, ali i funkcioner SNS-a. Građevinska inspekcija je izvršila preventivnu i savjetodavnu posetu izvođača radova nakon dobijanja dozvole za rekonstrukciju i dogradnju bioskopa Sutjeska. Ukazali smo da je potrebno izvršiti sve mere za obezbeđenje dela postojećeg objekta od rušenja. Međutim, zbog vremenskih prilika došlo je do urušavanja zida koji nije bio predviđen za rušenje. U međuvremenu je investitor pribavio saglasnost Zavoda za zaštitu spomenika kulture iz Kraljeva za nastavak gradnje. Osim poslovnog i prostora za stanovanje, u podrumu gradonačelnikove zgrade nalazi se bioskop sa 80 mesta. Sva ostala obećanja gradonačelnika o novim sadržajima nisu ispunjena. Postoji mogućnosti jedne kuglane, o tom potom to je već na ovima koji upravljaju tim kapitalom. Ja više nisam tu. Mislim da gornji deo će također biti prizemni deo kafe bara i bit će jedan onaj po projektu, ono što ja znam, da će biti jedan deo i muzeja čačanskog filma, od onog prvog filma koji je prikazivan u hotelu Kren pa do današnjih dana. Da li je izigran zakon, a građani obmanuti? Predsednik Skupštine grada i nekada prvi čovek čačanskih naprednjaka kroz smešak kaže da je rađeno sve po zakonu. Što se tiče prozora, verujte da niti je to u mojoj ingerenciji, niti sam upoznat sa bilo čim što se tiče urbanističkih planova, osim ono što dođe naravno na sjednicu Skupštine grada Čačka. Očigledno se sve radi po planu, po urbanističkim planovima. Nebojša Jovanović, Čačak, Televizija Nova. I Kragujevac dobija Oko Sokolovo, vozilo za snimanje nepropisno parkiranih automobila. Kupovina dva vozila Kragujevčane će koštati 19 miliona dinara. Iako je sadašnja vlast, u vreme dok su bili u opoziciji, obećala da ne samo da neće kupovati Oko Sokolovo, već i da će ukinuti plaćanje parkiranja. Dok pojedini Kragujevčani smatraju da Oko Sokolovo neće rešiti problem nepropisnog parkiranja, drugi tvrde da su novčane kazne sistemom Scan Cara odlična opcija. Pa kad vas udari nešto po džepu, a vi ćete onda da se ponašate sasvim drugačije. Obavezno treba uvesti, zato što se bahati i parkiraju nepropisno. Naravno da je potrebno. Zbog čega? Pa zato što su ovi vozači... da kažem, neodgovorni. Neće nikada se reši problem parkiranja u gradu. Privilegovani će uvek da imaju pristupa. Ne, mislim da je potrebno. Zašto? Pa ima parkinga. Na... Mislim, svi se parkinzi plaćaju. Ne vidim razlog. Što mislite, da li 19 miliona opravdano za kupovinu vozila? To bi trebalo da se prema onome šta je potražnja i šta je, ako ostane novca, zašto da ne? Da li bi se to moglo otplatiti kroz te kazne ili tako? Možda treba razmisliti. To je mnogo para, ali treba. Pijac je najpotrebniji tu, jer vidite, 3 godine pijac ne može da se doradi i da se dogradi. A investicija od 19 miliona opravdana za kupovinu Oka Sokolovog, šta vi mislite iz ugla građana? Ne. Zbog čega? Zato što se deca leče SMS porukama. Na poslednjoj sednici Gradske skupštine predstavnici vladajuće koalicije su istakli da će vozilo unaprediti kontrolu nepropisnog parkiranja. S obzirom na dobre rezultate Scan Car sistema u Beogradu i Nišu, uvođenje komunalnog reda se očekuje i u Kragujevcu. Smanjenje broja nepropisno parkiranih vozila poboljšaće bezbednost u saobraćaju i povećati prihode budžetu grada, kažu nadležni iz javno-komunalnog preduzeća Šumadija. S druge strane, opozicija ističe da je pre 10 godina grad obećavao ukidanje naplate parkinga, a sada se uvodi Oko Sokolovo.
Uvođenje takvih novih informaciono-komunikacionih sistema je poželjno, međutim Kragujevac nije spreman za to. Nije pravi moment, oko Sokolovo treba doći na kraju kada sve sredimo, onda da povećamo urednost samog grada. Ali evo sada se nalazimo ispred fasade jedne koja se radila više od godinu dana, imamo drugu fasadu koja je početa pre godinu dana, zatim uzurpirali su parking kod trga Radomira Putnika, smanjili su za 60 mesta uz jedino samo da obećaju da će biti na drugo mesto parking, drugo parkiralište koje još nije ni počelo da se radi, još nije završen, nismo ni naši partnera sa kojim bi grad Kragujevac to radi. Mislim da je se zamenila teza da to suštinski problem što su građani sada servis parking servisu, a ne parking servis građanima. Dok opozicija zamera što nema dovoljno parking mesta, a zone naplaćivanja se šire, JKP Šumadija ukazuje da će taj problem biti rešen izgradnjom parkirališta u naselju Aerodrom i zoni druge Kragujevačke gimnazije i izgradnjom podzemne garaže za koju je grad raspisao javni poziv za javno-privatno partnerstvo. Inače, uvođenje sistema scan kara neće biti otpuštanja radnika u sektoru parkinga. Zlatija Labović, Televizija Nova, Kragujevac. Toliko od nas za ovu nedelju. Mi smo ponovo zajedno tek u ponedeljak, tako da znate da vas čekamo ovde od 17 časova i 30 minuta. Vi svakako ostanite uz Novu. Prijetno.